Kenguri košarkaši. Ja Aci! Ja Nelson! Ja sam Kevin! A ja Junior! Šverceri oružija. Bedni zemljani crve i devise, upravo postavljam plan broj 1. Budete oprezni, noćas će biti maglovito. Ovde komesar Bob Mitch, obezbeđenje Mizija Lenda, slušam vas. Ne obaveštam vas da su kangui koji će sutra preleteti iznad vaše teritorije opasni šverceri oružja. To je nemoguće, kangui su košarkaške zvezde, dobio sam plan njihovog leta, idu u basket grad da igraju utakmicu. Predražite njihov avion pa ćete vidjeti sami. Ko zove? Prijatelj koji vam želi dobro. Stojo! Tiffany, pozovi kontroli toranju u Mizalendu da ih obavesti da ćemo preleti preko njihove teritorije. Halo, halo! Ovde je King Oliver, November Golf, Oscar, Oscar. Približavamo se Mizija Lendu. Ovde Oscar Papa, ponavljam, ovde Oscar Papa. Nelsone, imam utisak da se radio opet pokvario. Obezbeđenje teritorije Mizija Lenda, naređujem da pođete sa mnom, radi se o običnoj rutinskoj kontroli. Šta misliš, šta hoće od nas? Nemam pojma, ali ne izgleda dobro. Što to radiš, Nelsone? Ovdje Oskar Papa, ponavljam, ovdje Oskar Papa. Obezbeđenje teritorije Mizalen, odgovorite, odgovorite. Ovo je moje poslednje upozorenje, bit ću prisiljen da pucam. On je potpuno lud! Tako mi kangua, to je Flying 775! Šta mogu da učinim, Arči? Nažalost, ne mnogo toga. To je poslednji model Flyinga 775. Brži je od nas i naoružan je do zuba. Nema šanse da se izvučemo. Naše šanse su 0,05%. Matematički gledano, propali smo! Ne raspravljaj o mojim naređenjima, zavuci se u oblake! Put! Kontrolnom tornju u Mizalendu, ovde Oskar Papa. Zadatak je izvršen. Avion Kangua je na autoputu na 232 km u pravcu juga. Treba samo da ih pokupite. Ponavljam, avion Kangua se nalazi na 232 km. Vraćam se u bazu. Srećno!
opkoljeni ste, nemate nikakve šanse. Siđite bez pogovora i neće vam se dogoditi ništa loše. Slušajte, komesare, radi se o grešci, naša radio više ne radi i... Trebalo bi da se predam. Ne brini se, Perici, hoću prvo da saznam šta se događa. Ako ostanemo slobodni, bit ćemo korisni i kanguima. Moj doušnik je govorio istinu. Kanguji su u stvari opasni šverceri oružja. Zažalit će zbog toga. Zažalit će zbog toga. Pretresite ih i to brzo. Protestujem, radi su mahinaciji. I nismo krijumčari. To je opet lopka Mr. Dija. Zaustavite me ili ću da napravim nesreću. Lu, prestanite tako da se smijete, možete da se udavite! Ufaćeni ste, momci. Zakon im izjavljen da su izričito strogi što se tiče grimđara. Ostaćete večno u zatvoru. Hajde, odvedite te blesane u zatvor. Kakvo razočaranje. Kakvo razočaranje. Znao sam da će uskoro svanuti najljepši dan moga života. Ti odvrtni čudaci se iza rešetaka, Mr. D može samo da trlje ruke. Slušajte me, trostruke, bezvoljne neznalice, igrat ćete nas sigurno ako ste sposobni za to. Mi smo spos. Dosta! Sreća da Artur ima psihičku ravnotežu od betona. Vas dvojica mandrila ubacit ćete se u zatvor Kanguje pretvarajući se da ste zatvorenici. To nije tako lako gadno. Predatka ništavnosti, budale jedne. Ovaj put ćete da izmislite nešto novo. Uhodite Kanguje, mučite ih ako je potrebno i donosite mi tajnu zlatne biljke. Potrebno mi je im liču da poludim. Ako dođe do promjene plana, obavestit ću vas preko prijemnika na vašim satovima. Ali gazda, koliko ima planova? Kuca, pero, prebaveće noć, daj mi jedno pero, pisat moram poć, nema više sreće, nema više sreće. Ej, vi tamo smirite se! Imam smisla za humor, stari moj, ali me ne treba izazivati. Goto moje momci, uhapšeni ste. Ne, da pa da mi se toliko plan broj, dva. Pošto sve ovo prolazi kao kroz žvaku. Ja vam tvrdim da smo upali u klopku i da to vrlo dobro smišljeno. Najzad možemo da knjavamo, ja mislim da je to izuzetno. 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 Kako možeš da budeš tako leg, juniore? Kevin je u pravu. Bilo bi bolje da dobiješ neku dobru ideju kako da izađemo odavde. Ajde, ne treba se uzbuđivati, budite cool. Bilo bi dobro da mogu da napravim neku stvarčicu. Mora da postoji način da se pobegne odavde. Tiffany i Sami su nas baš lepo ostavili. Ne mogu da nam urade tako nešto. U svakom slučaju, ako nećemo da trunemo ovdje, moramo da dobijemo neku ideju i to brzo! U krevet, Kanguji sutra vas čeka da odigrate utakmicu veka! Protiv koga? Protiv koga? Hej, zaustavite se! Neka bolji pobede! Hajdemo! Idemo ponovo! Pokazat ćemo zašto smo sve sposobni! Biće ovo pretjerano izuzetna utakmica! Spreman si! Kad ti kažeš! Yeah!
malo življe. Ajde, nastavljamo. Ne bacujte često loptu. Da im pokažemo šta sve možemo. Dobro si rekao, Kevine. E, ovo mi se već više dopada. Opet je krenulo. Opet, Kaguji. Vidit ćemo, matematički gledano, to je neizbežno. Zašto, ali ova dva tipa imaju lica koje me podsjećaju na nešto. Da, ali na šta? Baki Joe, bio sam potpuno siguran u to. Znači da Mr. D zaista stoji iza svega ovoga. Dobro, ali to nije sve, moramo da završimo utakmicu. Kanguji! Jesi to ti, Noski? Jesi dobro, čuo sam neke čudne zvuke? A u pravu si, noća se baš hladno, ali drži otvorene oči. Idem u obilazak. A pa u pravu si, znaš, trebalo bi da uzmeš malo meda da bi izlečio taj kašalj. Treba da se popnemo u kulu. Ne, tata, treba da siđemo u ćeliju. Misliš tako ukrasu moj? Pa naravno, zatvorenici uvijek leže na slami. Izgubila se, idemo u kulu. Sigurno ima neki trik. Idite pogledajte u ćelijama podruma da li je sve mirno. Tata, vidiš da sam bila u pravu? O, tata!
sve nećemo da uradimo za kanguje. Komedijaši, hrana! Naši prijatelji su sigurno ovde. Hvala vam, mortaci! Hvala! Prijatelja, kad samo pomislim da smo mi sumnjali u vas! Sami Tiffany! Vi ste asovi! Kasnije ćemo sa komplimentima, ne smemo da gubimo ni časak! Zar mi dostanemo džoze? Treba da zovemo... U pravu si! Obavestit ćemo mi Serdija! Vidi ovo! 15.11.35, bak za Mr. Dijasal, ponavljam, 15.11.35, zovem opasni grad! Mislim da sam doperao mali dragulj koji će izazvati poplave zemljotrese, Mr. D, 15.11.35, moramo da delamo! Kanguje beže, a mi ostajemo u zatvoru, u pomoć, Mr. D! Degenerisani kreteni, počnite sa planom broj 3! Ili se nemojte više nikada pojavljivati preda mnom, jer ću vas pretvoriti u nuklearni otpad! Ozbole, ozbole, zatvorenici, beže! Pomozite mi, uspuna, krađa, ubica, ubica! Kan, gu, vi! Druga ozbolja, bežu i drugi zatvorenici, zostavi ih noski, šta li samo radiš? Nelsona, oslobodi nas njih! Kreteni glupi, ustanite i slušajte pažljivo moje uputstva! Menjamo taktiku, odmah pređite na plan 6, jasno! Svi ruke, vidiš, ovo je pljačka! Dobro, šest, mi smo kangu. Dobro, u redu je, razumeo je. Evo novca, gospodine kangu, i nemojte me ubiti, juj. Ruke, vidiš, opkoljeni ste. Nismo kanguji! Dobro, a ko je onda ovo? Prijatelji, izvinite što smo vas optužili jer ste nevini. Kraljica Mizjalenda bit će vrlo zadovoljna jer njeno veličanstvo mnogo vi voli vaše utakmice. Mister D vam je postavio zamku. Pustite nas, uhvatit ćemo ih i dovesti vama, komesare! Ti će se prokleti kengu i bedni kreteni bakidžo! Aj, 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 aj!
Nisu bili sposobni da izvoše vaš genijalni plan broj 6, vaš aldovirinske visosti je plan broj 7 i više odgovarao situaciju. Tišina, kopile! Pusti me da spremi moju sljedeću osvetu i bit će nemilosrna! Mama, bojim se, mama! Mama, bojim se! Milost, tvoje ime, nećemo više to raditi, milost, milost! Živjeli kanguri! Živjeli kanguri! Dođe, prijatelji, sledeći put bit će mirnije. Računajte na nas, komesaru. Hej, pre nego što dođete, hteo bih da vas pitam nešto. Opet nas ispitujete, komesare. Ovo je prijateljski, ne brinite. Kako ste pogodili da će ti zlikovci ponovo pokušati da vam postave klopku? A to je stvar intuicije, komesaru. Gde ste, bando budala? Bili smo na direktnoj vezi sa Mr. D-em. Morate odmah da prekidete plan broj 8, broj 9, broj 10. U redu je, kanguji su upravo poleteli, možete da ih pratite. Razumem. Halo, kanguji, ovde je Oskar Papa. Drago mi je što sam sa vama. Dobar dan, Oskar Papa. Ovaj put bez pošalica. Pita ga da li ima vesti od Mr. D-a. Jeste li čuli, Oskar Papa? Mr. D je nestao, žao mi je. Imam poruku za vas od kraljice. Zamolila da vam kažem da ćete uvek biti dobrodošli u Miss Island. Doviđenja. Doviđenja, Oskar Papa. Ja Archie! Ja Nelson! Ja sam Kevin! A ja Junior!